Sam bila sa Zoranom Kalezićem, pevala sam tamo, to je bio jedan restoran Vardar gde su pevači, mnogi odlaze da pevaju tamo i to po 10 dana, ne samo za vikend. I Zoran je ušao sa Giškinom, našao se negde popodne i uveče mi treba da dođem u restoran oko 8-9 i on ulazi s njim i još sa dvojicom. I ja kažem Zoranu, Bože, ko je ovaj čovjek, što je lep. Kaže, lep, rekao, jeste, e, to ti je Giške. Ja, i rekao, znaš, ono koji ja se prepadnem, kaže, ne znaš kako je on dobar, kaže, on je lavčina, on nikad ne bi ti napravio nešto, nažal. I mene Zoran odvede za sto tamo, gde su seli da me upozna. Znaš šta je rekla, lepa, da si mnogo lepa. A on kaže, sam lep, pa i lepa.